Avionu, vrati se nazad. Sleti on na pistu. Moram da sletim na svoj desert. Dobro me slušajte sada šta ćemo da radimo. Uj, hoćete da pravimo nešto od... od... noževa, kašika, viljušaka i malih kašika. Toalet papira. Onih rolnica. O, šta ćemo da pravimo neke čučuliše? Da farbamo. Hoćemo, a znate zašto ćemo to da farbamo? Nemamo pojma. Zato što ćemo toga da napravimo garažu za automobile. Okidoki. Okidoki, izvolite. Ja volim da pravim krovove od garaža. Kažete svojim roditeljima, kada završite sa toalet papirom, onim papirom koji je ovako okolo, kad se potroši, da sačuvate ovo. Okidoki. I onda kada sačuvamo dovoljno ovih rolnica, onda ćemo nešto zabavno da uradimo s tim. Već imam 7 kod kući sačuvanja. Imam dvogled. Imaš već 7? Da, pošto sam ih se čuvao da bi nešto napravio. Sada ćeš da vidiš što možeš i kod kuće da napraviš. Svako po jednu četkicu i jednu boju. Imam teleskop. Evo, svako je jedna. O, što meni žuta? Evo, hoćeš crvenu? Da. Da. Ja volim. Hoći ja rozu. Pa nema roz. Evo ti roza četkica. Zašto crno? Pa nije crno, ti zeleno. Da, to ti je zeleno. I sada... E, to je moja. Zašto je bojem u zelenu boju? I tako bi bilo dobro da skupimo mnogo ovih rolnica i ofarbamo ih u različite boje. Što šarenije, to će biti zabavnije i lepše. Samo mi je na metač. E, fuj. Nema veze, to će se kasnije osušiti sve. Curi! Kako ide farbanje? Super. Super, super. Meni je baš zabavno da bojim. Zabavno da bojiš? Da, ja najviše. Meni je najomiljeniji čas engleski, zato što non stop za domać imamo nešto da bojimo. Ali vi učite engleski ili bojite, šta radite? Bojimo. U engleskom? Kroz igru. Da. Pada nas. Učite. Da. Pogledajte šta ćemo sada da uradimo. Ja sam ih već mnogo ofarbala i osušili su se i onda sam ih stavila ovako u jednu kutiju od cipela. Sačuvala sam jednu kutiju od cipela. Da, i onda ćemo da tu stavimo. Da, i sad ćemo evo i ove. Mada bi trebalo da se osuše, ali kobajagi osušili su se. Stavimo malo lepka ovde i ovde na osušene rolnice. I onda ubacimo unutra ovako, pa stavimo malo lepka i ovde i ovde. A nismo stavili. Zato što se nije osušilo, to ću kasnije, znaš. Ali sada pred kraj, kada se ovako i onako drže, nema potrebe da stavljamo lepak, ali na ove prve sam stavljala. I evo, sada kada smo sve stavili unutra... A gde su autići? Gde su autići? Joj, dobro je, ponela sam ih. Evo autića! Jupi! No nije baš nešto. Ovi nema sam se ovo cijelo farbi. Jesi. Doglavit će se. Da i vidjet ću ovu formu. Odlično. Možemo da mu ubacimo boju unutra? Ne, ne, je li dobra ova garaža? Da, nije. Da. Dobro, drugari. 12, 12, 16,